ja nijedan glas, odnosno nijednog koji je glasao za mene, nisam pustio na izvodu na taj način što sam unazad 4 godine, unazad 16 godina, tako je, radio svoj posao maksimum što znam i umem. I ja mislim da se Pirot mnogo promenio. Tako od proklete Avlije do grada sa proevropskim duhom, ja to tako kažem. To vam niko ne može osporiti. Pitanje je da li ćete se kandidovati na sledećem izboru. Da li ste pitali da li ću pustiti niz vodu ljudi koji su glasali za mene. Dakle, nisam ih pustio niz vodu i ni jedan glas nisam izneverio. I hvala svima koji su glasali za mene u dosadašnjem periodu. Ako pogledate samo naš okrug, Pirotski, važilo je što južnije, to tužnije. Daj Bože da su se Bela Palanka, Babušnica i Dimitrovog promenili na okrug koliko se Pirot promenio za ovih 15 godina, mi bi bili okrug za primer, kao što smo sad grad za primer. Da ponovim ovo sa početka emisije što se tiče prosečnih zarada od 115. mesta do prvih 10 mesta. Od toga da smo došli u situaciju da nam je slobodna zona najbolja u Evropi. Od toga da smo sedište jedne multinacionalne kompanije, da imalo bilingvalno odeljenje, da smo povezani koridorom i tako dalje. Pa gledajte, ja sam rekao pre 2-3 meseca da ću do kraja ove godine ili početkom naredne, dakle početkom 2020. godine, definitivno reći ljudima hoću li se kandidovati za gradonačelnika, ne znači to hoće li na izbore, koalicija za Pirot će sigurno izaći na izbore. I obećavam da će koalicija za Pirot izaći sa mnogo novih ljudi na izbore. Znači, sa svežim snagama, ne mora to da znači da su samo mladi, nego sveže snage, znači da ljudi koji do sada nisu bili u politici, a koji su ocenjeni, i da ćemo se ozbiljno boriti da pobedimo i nadam se da hoćemo. Ja za ovih 3 meseca imam mnogo podrške ljudi koji su me to i slično pitali, i imam, čini mi se, i obavezu prema tim ljudima. Tako da će najverovatnije moja odluka biti pozitivna, da ću biti nosilac liste i da ću se kandidovati. Okrenite se kameru. Pa ja što kažem vama, to kažem i ljudima, da će najverovatnije, ali kažem, zadržavam pravo da to u prvoj polovini januara saopštim ja. A ovo sad što ste saopštili? Pa to sam saopštio namer. Znači nisam presekao, rekao sam moje razmišljenje. Najverovatnije ćete se... Glasno sam rekao moje razmišljenje. Da ćete se najverovatnije kandidovati za gradonačelnika i da ću predvoditi listu i da ćemo pobediti. To su moje namere.